prijatelji, 43.000 pregleda imamo na novom kanalu za 11 dana i prešli smo 1000 subscribera i na prošlom klipu, na svakom klipu po 500 plus lajkova. Buraz, osvajamo YouTube scenu. Pozdrav svima ljudi, danas, u današnjem klipu ponovo radimo reakcije na Kidekse, tako da vozi! Da bih ja htjela da se ponižavam tamo sa Gregorom koji je tražio javno svidomar. Ajde mogu da prećutim što je Kidara. Ajde mogu da prećutim što se snimu uz Gregorov sound. Mogu da prećutim što koristi iPhone verovatno. Ali zašto nije mogla barem tekst da nauči da lip-sinkuje kako treba? Zbog čega postoje ovakvi rage baitovi sve više i više iz dana u dan? Zašto? Sahranili bi me i svi bi rekli ko je jebe. Zamisli brate da si Kidara i da ovo izjaviš, buraz. Šta si bre ti zamišljala da se besiš bre sine? Ko je bre ti da sečeš bre vene bre? Kako se osjećamo kad smo najbolji duo? Koliko metaka je potrebno da shvate da se ja ne šalim jer brate iPhone, pa da! Pa naravno, pa šta samo drugo mogu da očekujem nego da će ova Kidarica što još nije naučila da broji do 10, naravno da ima iPhone. Belo, keš i luksuz, šta ti treba kaži. I pazi šta radi. Ona sa 5 godina zna šta je belo. O, koliko mi idemo u kurac, to je neverovatno kojom brzinom mi idemo u 3 pizde materine. Što se zaklete okice, gde si bila lepotice? Ja šta radiš to? Šta radiš to sa usnama, buraz? Zašto radi ovo? Zašto lip-sinkuje? Ovako lip-sinkuje. Zašto ovo mora da radi dok lip-sinkuje? Ne razumem. Ne razumem koja je poenta da radiš ovake grimase dok lip-sinkuš. Nemoj da me nerviraš, Kidar. Gle, live je. Gle, Kidara je live. Bilo koju. Da. Može ova. Može ova. Idi spavaj Kideksu 1. Ona je najbolja. Posle za veliki zamor. Empatija me vide u najgorem trenutku. Pošto sam vidjela da vam se sviđa... Ti imaš simpatiju s 3 godine. Bre blam bre druže, pa blam je što se snimaš bez 3 godine bre. Koji drugi blam, buraz? Znači, listavam ja TikTok i... Pogledaj ti ovo, pogledaj ti ovo, molim te, brati. Šta si volela, jesi volela lika i ti iz Robloxa, buraz? Koliko su ti Roblox likovi srcolomci veliki, jebo majku svoju, brati. Mislim na tebe bez imalo prestanka. Na koga misliš to? Na koga? Na koga? Kidaro? Na koga, Kidaro? Ne, brate, ovi Roblox likovi stvarno preteruju. Šta bre, paket ili 2 bre, šta pevaš bre, Kidu 1 bre, Ma bitno je da ima iPhone, ma bitno je da mamina sreća ima iPhone i da je on srećan. Žvaku biju butine, volim kad se previja, samo prstom mi pokaže, svakog ću da isprebijam. Nećeš biti žedna bebo, kupit ću ti Evian, jer ja sam tak. Ne, odustajem. Odustajem, neću više da se nerviram. Odustajem,
Kraj! Bebo, radiš me ko kok, Šta te radi kao šta? hoće da je naučim da mot, Šta hoće da je naučiš, bre? da ne udarim tu guzu, bila bi greot. Izašla je, hoće da se napije. Šta je ovo, Buraz? Šta je ovo, brate? Ne, Buraz, ne. Pitam se zašto ljudi u busu bulju u mene. Ja se isto pitam, brati. Ja se isto pitam zašto ljudi u busu bulju. Šta je ovo, brate? Patrik Zvezda. Gledaj ovo, molim te. Brate, realno, kome se sviđa ovako da izgleda, brati? Brate, znači kako, a čekaj, znate šta mene interesuje? Kad ja upalim live, i kad se u live-u slučajno vidi vape, kad se vidi vape na TikTok live-u, mene lupe restrikciju, jebu mi majku, shadowbanuju me, lupe mi restrikciju da ne mogu donacije više da dobijam. Znači, samo što mi ban ne daju doživotni. Dođe deca od 5 godina, ova ima 5 godina i ova zajedno imaju 10 godina. A snimaju za TikTok i ne dobiju nikakav ban, nikakav strajk, nikakvu opomenu, a TikTok je jasno naglasio da sa 13 godina smeš da snimaš klipove. Znači, WTF, Buraz, WTF, brati. Šta je bre ovo, bre, čoveče? Šta ja gledam? Kakav je ovo TikTok? Ne razumem. Vodim te do grada, posle večere vodim te, ja nama je taj. Ona kaže čekaj tu, vozit će nas tuk-tuk, idemo po putru, gledat ćemo zvezde, aj. A tu kada padne... Šta radiš, brate? Šta radiš, Buraz? Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Znam da ste mi pisali radi duže klipove, ali ne možeš protiv toga da ide klip na dužine 6 do 10 minuta, ne može. Jednostavno volim kad klip traje 10 minuta ili 6 minuta, jednostavno izvučeš jednu brzu prevarantsku kada gledaš klip 6-7 minuta, razumeš? Tako da 6-7, 6, ajde samo da vas vidim u komentarima sada, napišete to. Stavite like, subscribe se na kanal, vidimo se u sljedećem klipu, ljubim vas brat.